Добара, добродошли, са вама е ваш домашин, то јест ја. Иха! Јављају да је преседник оног другог крда поднио кривичну тузбу против самог себе. Niko to još nije vidio crno na bijelo, niti zašta se samo optužio kada ima toga koliko hoće. 150 afera vezu za njegovu vlast. Njiha! Nije mu bilo lako odabrati. Tako prišaju oni kojima je iskreno pomagao, a sad ga klevešu. Njiha! A vidite ovog mog dragog prijesednika? I da svijetom traži, ne bi se mogao samo optužiti. Lik i djelo sijaju mu čisti kao sunce. Ostajte mi dobro, zdravo i raspoloženo.